Vagina. Debeli. Vagina. Debeli. Vagina, pička. Vidim se. Bane Ivanović u Čeziju. Ko je taj? Pa si što bre, te rego prvi. Šeljak je bomu, pa na red. Jeli, Tori, a ko ti je Mango Jerry? Perke. Perke. Ja, vojim, ne bi ja sam. Čaj, 17 godine. Koliko? A, 39. 39. Je. Bre, čale, ti pamtiš Nemce i jebote. Uj, ja, da, da, da. Da, moj duro. A, Mango. Svoje me, kurec. I Mango je prolupo, to da me. Jel, jel ima neke, jel ima neke ribe, nešto, brat, a? Pa ima, kao, seksi biti kao sine, kao pala mi trola, kao. Kao sad treba se ono, kao ne bode. Pa on pođe, kada. Gde je bolje što mene pođe? Nije meni pokojnik sada ja. Tukća. Ovo je gore sa moje džerke. Ovo me je častio, piču mažno. Sada je šljuka. Šljuka? Šljuka? Pa iz mog dvorišta bija, dobar, mene je volao kod brata. E. Ja pijan i sad mi rukom. Kako bre pijan, odakle, otkud pijan? Odakle si rukom tu spale? Ouuu. I nogu i sad mi kurac jebote. I kurac? Prvi čovjek. Jebom u grob moje majke. I ruku. Au, pa ti si se dobro udesio. U, evo sam položio. Pa nema piješ, brate. Nisam, tom lepotom. A sam zarušio priču. Mango! Gdje si, brate? Pa i ovo je dobar, ovo je ružan, ovo je evo. Ko da ga... Ko babem Babić, jebem se uči. Izvini. Što ti? Ovo me kurde se izvini. Mango! Hajde da boli mene. A, čike, bas driver, boli tu. Sabri. Ray-Ban. Ray-Ban. O, Rau Ban, kao, jebate. To kad si vozio bus to. No, ja sam radio hitne pomoći. Ne može baš? 47 godine. I, jesi penzionisan tamo? Jesam. Pa, lepo. I bio sam malo... Jesi karo one sestre, ono, u nadu, a? Priča da. A sad imam lepe zube. Pa, šta ti fali? Ko vampir jebate, ko glavna bača. Ne zajebaj, zubi si ti fukur. E sad će mi napraviti, imam sinose radi u Mitrovici. Kad dođe na mene zubi. Mango, i ovaj dobar. Mango! Asma bruhijave. Ovaj je gotov. Ne čuje. Znam ga. Mango! Ujebem te usta mrtva. Ovo je gotov, ovo je, kao leša od lavaša jebote zbegi, pala mi trola jebote. Ujedem ga, ovo šta. Idi ga stigni, idi ga stigni. Mango. Idi ga stigni, šta on tebe zajeba, bre. Idi ga stigni. Idi ga bre stigni, šta te zajeba on. Nemoj nožem, idi bro u pičku mati. Evo to je ladno oružje, uzmi pištolj, ljudi čovjek. Bolje nožem, jo. Ma ne, evo. I kičkom, vratna, bolje. Bolje, a? Što je se operisao? Gurna kao Bregović, nebo taj pet. Gurna kao pao sa višnje, svišnje, jebate kao. Pa neku višnju tresu i pao s nje, a? Da ima Gurna ovo ima, ja. Ko? Bregović ima. Ima. Kaj čega, čekaj mi je ubinano do toga u Indije i zeleno kada je tata. A kako meni pomogu, izvini? Kajem ti, kao unuku. Reci kako bi se daj potom izdošao. Pomogu mi je Dejan Kraljičević. Ne bi ti vrlo vrlo. Bi je genije u Milanu. E, a vidi ko ne je Mango Jerry, gledaj. Mango! Evo, Mango! Mango, jedan sa usta! Vidi ga! Dođi na se, pozdravimo! Ovo je stara, dođu dala. Ko te ranio, ranio će ovaj Ničić jednom ka uška. I ova, sredna, malo nić ova. Ova Miša nije. Šta je, ministar kada? Pravda, da. Ona, Nata Mesarević je. Mango. A lepo se goju. Ko da si joo pohvore ko manše jednem te ustavi. A ja imam kilažu, mamu jednu.
Aj, pozdrav, vidimo se, čao. Živio. Nema ništa za mandu, živi. Nema, bre, nema konobara. Nema konobara, nema ništa, bre. Manda, manda. Evo ima, pa i tamo u trafiku, sigurno ima. Nema para jebati. Ma daću ti bez para, bre, tamo. Dobri studij. Daj mi, daj mi. Nemam, tebe mi nemam. Daj mi jedna pila, evo. Evo, da će, evo, evo, druga, evo. Evo, evo, e, daj. Evo, za manga. Evo, za manga. Ja pogledaj mi, evo, ja pogledaj mi, evo, zadnje. Nemoj, zadnje, nemoj, popi. Sedneš tu, popi. Znaš koliko, evo, znaš, će ti sve pada. Ma, ne, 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 neka, pusti, mango je otišao, je. O, materi, nije se sam da će završi na YouTube-u, bro. Kako je njemu dobro? Kako je njemu ovo? Čuči, čuči. Trči, prodat će ti se pivo, ej! Pazi, mango, mango, trči, trči! Popit će ti ove, bre, ispiču, to je pivo, ej! Tako je, mango dobro. Jaaa. Čovjek ga nakutira.